Zaposleni u preduzeću AD Dragan Marković obrađuju 2800 hektara oranica. Stanje na terenu je loše jer se voda još uvek nije povukla. U zadnjih 10 dana je palo nekih 78 litara kiše po metru kvadratnom, tako da nije sjajna situacija i sve zavisi u daljem periodu šta će se desiti, da li će doći suvlje vreme. Ako nastave padavine, bit će veoma teško i početi bilo šta da se radi na polju. Teren se obilazi svakodnevno. Oranice ovog preduzeća se nalaze u nekoliko mesnih zajednica. Najgora situacija je deo Poljana, Konatica, onda Orašac, Trstenica. Tu nismo čak uspeli ni da uzoremo sve površine, jer od decembra meseca više se nije moglo ući u parcele. Kada će se voda povući, zavisi samo od toga da li će nad našom opštinom biti više sunca ili oblaka sa kišom. Imamo 4-5 lepih dana i već se menja situacija na terenu. Ako bi došlo do poboljšanja u narednih 10 dana, drastično bi se situacija izmenila. Ako dođu neke veće padavine, bit će veoma teško da se te površine i uopšte i zaseju. Ono što se neće lako rešiti jeste problem sa podzemnim vodama. To su vode gde nema kanalske mreže, gde se ne može izvesti, znači to su parcele koje su maltene sa malo većom kišom ugrožene što se tiče tih voda. Ako i kada radnici i mehanizacija uđu na parcele, pratit će uputstva za rad, jer je plan setve spreman. Ove godine imamo plan da zasejemo 300 hektara soje, od toga 100 hektara semenske, 200 merkatilne, 200 hektara suncokreta i oko 1100 hektara kukuruza. Od stanih žita zasejeno je oko 950 hektara i to nismo uspeli sve da prihranimo. I tek smo od danas počeli nešto da radimo, jer nismo mogli zbog tih prevelikih padavina ni da uđemo u parcele. Ove godine prinos pšenice biće manji, jer su oranice prezasićene vodom i ova žitarica ne može da se prihrani.